Realizacija projekta obeležavanja ulica horizontalnom signalizacijom jedna je od akcija koju gradska uprava realizuje u okviru povećanja, odnosno poboljšanja bezbednosti saobraćaja na teritoriji grada, odnosno sela. Gospodine Todoroviću, recite nam o čemu se radi, kakva je faza u pitanju i šta se uradilo do sada? Naravno, grad Zaječar, gradska uprava i Savez za bezbednost saobraćaja grada Zaječara u sklopu svojih redovnih godišnjih aktivnosti su organizovali i postavljanje horizontalne saobraćajne signalizacije u gradu Zaječaru. To je ovo do sada što je urađeno, je bila prva faza. Nakon par dana kreće se i sa drugom fazom. Prva faza je podrazumevala najuži centar grada i zone škola. Kod svih osnovnih i srednjih škola je izvršeno obeležavanje horizontalne saobraćajne signalizacije. Samim postavljanjem pomenute signalizacije podrazumeva se da se povećava bezbednost učenika u saobraćaju, prvenstveno dece, osnovnoškolskog i srednjoškolskog uzrasta. Naravno i svih ostalih učesnika u saobraćaju. Šta predviđa druga faza, odnosno nastavak? Druga faza širenje prema rubnim delovima grada, znači druge ulice, druge bitne saobraćajnice, a treća faza obodni delovi grada. To znači sela, je li tako? Da, glavne ulice u prigradskim naseljima će takođe u prigradskim naseljima će biti postavljena određena horizontalna saobraćajna signalizacija. Recite nam što se tiče vertikalne signalizacije, da li ima planova i za to? Odličan šlagvort ste mi dali, hvala zbog toga. U planu je da se u ovoj godini postave i vertikalna saobraćajna signalizacija, zapravo takozvani znaci, saobraćajni znaci. Ustanovili smo proverom svih saobraćajnica u gradu, Savez za bezbednost saobraćaja je ustanovio da dosta znakova fali, nedostaje, neke su ulice rekonstruisane i samim tim i zbog toga u određenim ulicama nedostaje određen broj saobraćajnih znakova. Predviđeno je za ovu godinu i to će biti takođe urađeno. Recite nam, s obzirom na to da su, da kažem, u planu i postavljanje tih znakova, odnosno vertikalne saobraćajne signalizacije, da li to znači da će i dalje da se radi i šta je zapravo i do sada urađeno na sređivanju ulica, odnosno vitalnih saobraćajnica u gradu? Pa da, svedoci smo da i ne samo ove, nego i prethodne godine i početkom ove građevinske sezone, nazovimo to tako, je počela rekonstrukcija velikog broja i ulica i saobraćajnica na teritoriji grada Zaječara. Napomenuo bih samo Cara Dušana, recimo Kotorska, Sokobanjska, koje su u toku. Sokobanjska je pri kraju. Predstoji nam sređivanje, to jest rekonstrukcija drugog dela Nikole Pašića od Dositejeve prema naselju Dva brata. Niz drugih ulica koje predstoji rekonstrukcija u ovoj godini. Što se tiče saobraćajnica, Savez za bezbednost saobraćaja grada Zaječara, lokalna samouprava, rukovodstvo grada na čelu sa predsednikom Skupštine gospodinom Mirkovićem ima savršenu saradnju sa javnim preduzećem Putevi Srbije. Sa njima u saradnji sređuje se, u postupku je one faze izrade Halovskog brda, Halovskih serpentina takozvanih, na putu Veliki izvor Halovo, zatim kod Velikoizvorske osnovne škole u postupku je takođe, kao što smo i nagovestili i nagoveštavali da će biti u postupku, je postavljanje, priprema dokumentacije, naravno iza toga i postavljanje, tako je, projektne pripremne dokumentacije za postavljanje autobuskih stajališta da bi deca koja pohađaju tu školu bila bezbedna prilikom dolaska i odlaska u škole. Takođe u pripremi je opet dokumentacija, sve su to neke faze potrebne za izradu takvog nešto, i priprema dokumentacije na putu Zaječar, Bor, kod mesta, kod sela Nikoličevo, opet za postavljanje autobuskih stajališta. I niz drugih stvari, tipa na putu Zaječar, Vrška Čuka, recimo to da ne zaboravim, to isto veoma aktuelno,
postavljanje pešačkog prelaza i određene saobraćajne signalizacije kod samog kružnog toka, kod doma zdravlja i niz drugih aktivnosti koji zajedno sa javnim preduzećem Putevima Srbije realizujemo u toku ove godine i koje ćemo realizovati u toku ove godine. Čini mi se da je i velika saradnja, odnosno uspešna saradnja i sa Agencijom za bezbednost u saobraćaju. Tako je, Republička agencija za bezbednost saobraćaja i naš lokalni, kažem naš, Savez za bezbednost saobraćaja grada Zaječara imaju takođe fenomenalnu saradnju. Zajedno sprovodimo konkretno u maju mesecu, u ovom mesecu, dve akcije. Jedna je bila u Spori sa bačenim akcentom, sa akcentovanje na motocikliste, jer ustanovljeno je da je ono divljenje, kao što nosi naziv, slogan, deo slogana te akcije je divljenje je trenutno, a tuga je večna, u smislu da se sporijom vožnjom, usporavanjem u saobraćaju može sačuvati ljudska glava, može se sačuvati osoba na motociklu od povreda i od svih drugih neželjenih stvari. Predstoji nam, u stvari već je i počela ovih dana akcija Klikni za život sa akcentovanjem na vezivanje sigurnosnih pojasa u automobilu i ostalim vozilima koji imaju sigurnosne pojaseve. Pogotovo se akcentuje vezivanje pojasa na zadnjim sedištima, jer kao narod ipak smo uspeli da se naviknemo da vezujemo što vozač, što suvozač na prednjim sedištima, ali opet nam je nekako ostalo da na zadnjim sedištima ne vezujemo pojas, jer za Boga šta može da nam se desi. Podaci su stvarno strašni, pokazuju da veće povrede, veći broj smrtno stradalih u saobraćajnim nezgodama i nesrećama su onih koji se voze na zadnjim sedištima, pogotovo kad su deca u pitanju, pogotovo kad su maloletne osobe u pitanju. Zato akcentujemo i skrećemo pažnju, jer više od 90% vozila privatnih automobila ima ugrađena na zadnjim sedištima, ima ugrađene pojaseve. I zato evo apelom ovom prilikom molim praktično i roditelje i sve vozače da svoju decu voze na svojim automobilima na propisan način, na zakonom propisan način, to jest baš malu decu onim za to predviđenim sedištima, a odrasliju decu, malo veću decu, da obavezno im stavljaju pojas, to jest da ih uče da deca sama stavljaju pojas kad se voze na zadnjem sedištu. Kada ste pomenuli Savet za bezbednost grada Zaječara, odnosno Savet za bezbednost saobraćaja grada Zaječara, pardon, moramo da kažemo da je to jedan od retkih odnosno saveta koji funkcionišu u Srbiji, u gradovima i opštinama. Čuli smo i neke pozitivne ocene. Kako je vaše mišljenje o funkcionisanju tog saveta? Pazite ovako, Savet za bezbednost saobraćaja jeste jedan grada Zaječara, jeste jedan od prvih u Srbiji. Međutim, kako vreme odmiče, zahvaljujući Agenciji za bezbednost saobraćaja, Republičkoj agenciji, saveti te vrste u lokalnim samoupravama su sve aktivniji. Sve više lokalnih samouprava se opredeljuje za formiranje takvih radnih grupa, Saveta za bezbednost saobraćaja, jer definitivno je pokazalo da podaci sa terena jednostavno su pokazali da tamo gde ima formiranih tih saveta u lokalnim samoupravama, gde ima formiranih saveta ta za bezbednost saobraćaja, saobraćajne nezgode, kultura, nivo kulture, saobraćajne kulture je viši, na višem nivou, tako da jednostavno ideja ministarke Mihajlović i direktora Agencije za bezbednost saobraćaja gospodina Božovića je sasvim u redu, sasvim opravdala očekivanja. Jednostavno mora se animirati stanovništvo za poštovanje saobraćajnih propisa. Ne samo što ono kažu da bi se poštovali saobraćajni propisi i ne samo da bi se neko kažnjavao ako ne poštuje te propise, nego jednostavno znate kako, neko drugi čuva tim propisima živote ljudi. Tako je, učesnika u saobraćaju. I bukvalno prevencijom
Savez za bezbednost saobraćaja grada Zaječara se bavi prevencijom. Evo, pre nekoliko dana je završena jedna akcija Saveta za bezbednost saobraćaja i policijske uprave Zaječara, odeljenja saobraćajne policije, koje su održali niz edukativnih sastanaka, predavanja u srednjoškolskom centru, to jest onim budućim mladim vozačima, a sve u smislu povećanja nivoa saobraćajne kulture. Zbog bezbednog povećanja nivoa bezbednosti učesnika u saobraćaju, učestvovanja u saobraćaju i sačuvanja života i, ne daj Bože, povreda. A to je samo jedna u nizu akcija sa ne samo srednjoškolcima, nego i osnovcima u proteklih godinu dana i mnogo toga realizovano. Tako je. Potpuno ste u pravu, bili ste i sami, smo svedoci i radimo bukvalno na edukaciji od malih nogu, opet ponavljam, zbog podizanja nivoa saobraćajne kulture. Dobro, evo. Učesnika u saobraćaju, naravno. Naravno, sada je već pri kraju školska godina, a već od septembra se priprema još jedan iz akcija. O čemu je reč? Pa u septembru pažljivko je aktuelan, praktično, kažu, septembra meseca. Jeste, treba ove najmlađe školarce, ovi koji polaze u prvi razred, upoznati i njih svake godine i prethodne godine to rađeno i ove godine i planiramo i za sledeću godinu. Pažljivko će se družiti sa najmlađim osnovnoškolcima, bit će podeljene one slikovnice, svi ćemo uzeti učešća u toj akciji, ali o tom potom kad za to dođe vreme. Dakle, za kraj, vaša poruka svim učesnicima u saobraćaju, od dečijeg onog uzrasta pa do onih najstarijih je? Slušajte starije, deco, poštujte saobraćajne propise, saobraćajne znakove, prelazite ulicu samo na za to predviđeno mesto, to jest na pešačkim prelazima, a vozačima, koliko god da mislite da sporo vozite i da ste usporili, usporite još malo, jer to čuva glavu.